Dobar dan. Hvala. Dragi i poštovani roditelji, rođaci i prijatelji, danas prisustvujete jednom od najradosnijih trenutaka kako za vas, tako i za vašu decu, a naše đake. Kraj je školske godine i kako đaci kažu, zbogom školo, nisam te ni volao. I još nešto da znate, ovo je završni ispit, javno snimanje, ovdje su i kamere. I javno će danas naši specijalci i kursadžije završiti ispit pred očima cele Evrope, jer će ovo gledati cela Evropa. Ja bih sada pozvala učenike da uđu. Prva će biti Ubavka. Molim vas, uđite. Ubavka. Izvucite, izvucite još jedno pitanje, da. Možete sesti na svoje mesto i polako se pripremite za odgovore. Sa nama je i Janez. Molim da uđe i Ludi Milojko. Izvuci 2, 3. Ne, uzmi tu, molim te. Neću, ova mi je baš suzna ispala. Dobra, ajde. Hvala. I sa nama je i Fikret Karakutović. Ne, Fiko! Uzmi. Ajde. Još jednu. Još jednu? Da. Pa šta ću da, profesorci? Polako, samo sedi. I onako niš ne znam. Dragi đaci, ja kao vaš razredni starešina, naravno, verujem u vas, verujem u vaše znanje i verujem da ćete postati dobri i korisni ljudi. Koleginice će ispitivati, a ja ću uživati u vašem znanju. Koleginice... I, dragi prijatelji, još ovo da znate da je ovo prva grupa koju će ispitivati profesorka Maca, a ja ću sljedeću grupu malo kasnije. Dobro, za ocenjivanje, naravno, zaduženi smo svo troje. Ja bih da vam poželim sreću. Nadam se da ste dobro pročitali svoja pitanja. Nadam se da ćete odgovoriti pametno. Jel da? I da ćete svojom srećom u izvlačenju ovih pitanja osvojiti dobre ocene i preći u novi razred ili pasti godinu. Joj, ne želim. Ili pasti. Ovako, molim vas, možemo da krenemo, profesore? Izvolite. Da li ima neki dobrovoljac? Evo Geđa! Geđa? Jeste, pa Ajmo, treba da Milojko. se najme prvo Srbinu. Dobro, pa polako, ne žurimo. Evo. Vidite kako to je? Pa da. Dobro. Idemo, ajte, uzmite svoju prvu Uznuo sam. vidicu. Da, izvolite, pročitajte šta je koja oblast. Politika. Bravo, Geđo, bravo. Recite mi, je li spoljna ili unutrašnja? Pa jebena u svakom slučaju, ali... Molim. Pardon, nešto sebi u brk, znate. Ovo je spoljna politika. Bravo, Geđo. Ajte da čujemo. Pošto se ja, znate kakav je seljački život, najteži, zato niko neće bude seljak. I ja sam izabrao da odgovaram o najtežoj politici koja postoji na svetu. Najbolje se razumem u hrvatsku politiku, a to je najteža politika. Dobro, ajde. Evo ovako, pitanje glasi, da čitam. Da. Koja je razlika između Hrvatskog sabora i Ford Mustanga?
Pa koja? U Hrvatskom saboru ima mnogo više konja. Sedi. Janez, ajte vi. Čujte, ja sam dobio čudno pitanje, mislim, financije, jel? Ja ću vam to kroz jednu basnu objasniti. Ma nemojte. Jeste sve što znamo o Divno. financijama. Pazite ovako, dakle, basna glasi ovako, beži puž, ne zna gde je kroz šumu, poludeo od straha, naleće na koga? Na lisicu. Da? Kaže, lisica, šta bežiš? Kaže, jure me ova financijska od Dinkića, kaže, odraće me. Što će tebe odrat? Kaže, ja imam kuću, žena ima kuću, deca imaju kuću, najebo sam. Kad lisica počne da beži, sad ona beži ko blesava, natrči na rodu. Kaže, šta je bilo? Juri me financijska. Kaže, pa šta begaš? Pa kaže, ja imam krzno, muž mi ima krzno, deca imaju krzno, najebala sam. Kad roda odjedanput počne da beži i ona, razumeš, natrči na ovoga majmuna. Naravno. Kaže, šta je bilo? Financijska me, kaže, juri roda. Kaže, pa šta? Pa kaže, ja živim na visokoj nozi, muž mi živi na visokoj nozi, deca su na visokoj nozi. Znaš, još nije ni završila, majmu ko lud počne da beži. Ma kaže, šta ti bežiš, vi kakav si? On kaže, mi gologuzi prvi najebemo. Znate. Karakurtović. Ja sam izvukao jedno kombinovano pitanje. Kako kombinovan? Šta je to kombinacija? Pa dobro, šta je kombinacija? Kombinacija, to je narod u kombiju. Ajmo Brkice, ajde Brkice, šta si se snuždio, ajde. Nisam se snužio, mislio sam ne mislite na mene. Bože, svašta. Jest. Ajde da čujemo, šta ste izvukli sad, koju oblast? Muzičko. Muzičko, Jeste. nije politika. Nije. Dobro, muzičko. Ali ima veze sa politikom. Nisam znala za to. Što im Ajmo ja ovako, to sve? prvo muzičko pitanje. Kako ide pesma? Kad si srećan, da na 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 na. Možete još jednom. Kad si srećan, da na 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 na. Kad si srećan lupita čijemo pod. Kad si srećan lupita čijemo pod. Kad si srećan i kad želiš drugim delit sreću tu. Kad si srećan lupita čijemo Dobro, pod. dosta! Dosta, sedi! Izvinite, molim vas. Zaneo sam se, pošto sam srećan, znate ono... Kad si srećan. Molim vas, ajmo dalje. Janez može. Ja imam zanimljivo pitanje ovdje, kaže, iz domaćinstva, znate, o Lepo. koktelima. Jeste, da, pa to je domaćinstvo, dakle, Kako se kaže, pravi? kaže Koji kak koktel? se zove koktel od alpskog mleka. Pazite sad, koktel od alpskog mleka, bitera i kole. Kako? Albite koko. Janez, imate li tu neko potpitanje? Joj, ček da vidim. Ima, ta Vitica ima još neko potpitanje, molim vas. Pa nemam idu pičku, nemam. A, imam. Ja znam da ima, Janez, molim vas. Ambalaža neka nešto... Ja, jeste. Ja, bežim. Bilo je to, nam, to je ono pitanje kakve sve ambalaže imamo i to. Bravo, kakve sve imamo? Pa imamo ono, znate, tetra pak za mlijeko, imamo konzerve, limenke, imamo... Dobro. Koja je najbolja ambalaža za mlijeko? Za mlijeko Blushalter. Karakurtović. Ja imam jedno i tekuće pitanje. Kako tekuće? Tekuće, šta se podrazumijeva pod snagom vode? Fizika. Bravo. Fizika, jeste. Da čujem. Odgovor? Pod snagom vode podrazumijeva se kad moja žena Zvekira plače dok joj ne kupim novu haljinu. Ubavka, dođe red na vas. Ajmo, nismo vas Da, čuli još. profesorka, ja imam vas da pitam. Molim? Da, da li znate šta je to? Bosanec, bosanec, bosanec. Šta? Drvored.
profesorka, niko vam ne dolazi u posetu. Ja sam htjela da vas pitam, jeste vi udati? Jesam profesorka. Jeste? Jesam, vidite profesorka, ja sam celog života čekala svog princa na belom konju. Da? Ali nažalost, stigo mi samo beli konj. Tiho, Janez, tiho. Dobro, Ubavka, imat ćemo razumevanja. Ako možda ga jašeš. Izvinite, molim vas. Imat ćemo razumevanja prema vama, dobro. Kad je bila Ubavka ovo spomenula, Bosance i drvored, ja inače strane jezike najbolje govorim, a najbolje bosanski, znate. Jel te, bosanski? Jest, bosanski. Ajde, I recite na nam. bosanskom, pošto to Ubavka ima, jeli, znate kako se kažu na bosanskom tange? Kako? Podguze. Milojko, Ludi Milojko. Ajde, ludače. sljedeće pitanje, Vitica, je šta? Politika. Opet politika. Jes, ocjena, majko. Dobro, ali sada može samo unutrašnja, ne može spoljašnja, jel? Unutrašnja, naravno. Dobro, da čujem. Ovako. Ima veze. Hvala, drugarice. Ima veze sa spoljašnjom, ali je unutrašnja. Sede ovako. Aleksandar Vučić i Toma Nikolić, bez lopate, sede i prilazi im Voja Koštunica. A oni nešto pričaju. I kaže Voja, Boga ti šta pričate, vas dvojica? Kaže Nikolić, kaže, pa evo pričamo nešto da sjebemo 2 miliona Hrvata i jednu plavušu sa ovolikim sisama, grudima. Kaže Koštunica, a zašto plavušu sa ovolikim grudima? Kaže Nikolić, jeli Vučiću, jesam ti rekao, koga boli uvo za 2 miliona Hrvata? Janez, dečija literatura, jel? Čujte, bajke, šta bi meni nego bajke? Nije bajke. Čuti ti. Pa šta da vam kažem, evo jedna moderna bajka. Je bajka, jel bajka? Je bajka ili je bajka? Ma, čuti. Pa bajka je. Dakle, ide Crvenkapica kroz šumu, to vam je poznato, natrči na Vuka, jel? I Vuk kaže, gde si ti pošla, Crvenkapice, draga? Ona kaže, kod bake. A on kaže, a kod bake, ali bili bi mi dala bakinu adresu. Kaže Crvenkapica, pa zakaj ne? Piši www.baka.com.u. Bravo! Koliko je 2 i 2, Fikrete? 5. Šta priča? Koliko? 5, Bona. Šta si rekao? 5, bem te gluvo, Bona. A 5? Biće ovdje Viki Šiljav, Viki. Koliko sam dobio, profesorci? Dobio si 2. 2, super. Jedan iz biologije i jedan iz matematike. To se ja javim. Jeste. A ja sam se Ubavka? javio. Molim vas, sedite i čutite. Vi sedite, vidim da imate tremu, jel? Da. Pa kak nema tremu, tresi si ko jebena zečica, vidi. Dobro, vama ne smeta, jel, da Ubavka odgovara sedeći, nema okej? kakvi. Molim vas. Ali ke se izboram ja sa tremava, profesorke, Dobro. da. Ajde. Eve mi padnala dečija umetnost. Bravo, odlično, Da. da čujemo pitanje. I ja da vas pitam, da li znate kako se zove kad Branko Kockica legne? Kako? Lego kockica. Bravo. Gedžo, Molim, izvolite. kafu i kiselu. Izvolite pitanje. Imam 2. Koje je sljedeće? Koje hoćete, možete? Politika je jedno i drugo, tako da... Opet politika. Jeste, šteta što se ne bavim politikom. Ide ovako, prvo pitanje... Mislim da si nešto tu... Ajde, dobro, ajde. Nisam Mora ništa da tu, bude... tamo. Jel spoljna ili...
unutrašnje. Pa čujte, kod njega se to ne zna nikad, nema. A sve vam je to Ajde, politika. dobro, da čujem. Ide ovako. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soros fondacije? Zanimljivo. Šta? Mogu da se podsjetim samo. Kako da se podsjetiš, ne možeš da se Šta podsjetiš. kaže? Ispit, bre. Hajde, skoncentriši se. Evo ovako, mogu da ponovim još jednom. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soros fondacije? Nemoj da Soros. Imali ste i pod pitanje, uz to pitanje. Jest. Kaže ovako, dragi Gedžo, kako počinje... Da, ja sebi tepam, znate. Imam tremu, ali se ne tresem ko zečica. Dobro, nego čuti ko više. zeka, ono, znate. Ima li tu pitanja? Kako počinje Tadićev testament? Aha. Počinje ovako. Kako? Ako ikada budem umro... Janez, koju oblast vi imate? Moja omiljena, seks. Seks, bravo. Ajmo da čujemo definicije seksa. Dakle, ovako, jedna od najčuvenijih definicija seksa, ja znam mnoge, jel? Dakle, u seksu to vam je kao u liftu, znate. Jel da? Čas si gore, čas si dole. Mada, ja znam i aneks od pozadi i sa strane, ali bezobrazno je, ne bih tako. Karakurtović, iz koje oblasti vi imate pitanje? Ove životinjske, ove. Priroda. Jeste, priroda. Šta se dobije kad se ukrsne zec i konj? Ne znam on to. Zekonja. Ubavka, Da. vi? Ja sam dobila pitanje nacionalne manjine. Ma nema. Pa ajde, ispričajte Da. nam kako vi to Pa vidite. ovako, pitanje za vas. Zašto ciga pušta brkove kad ide u vojsku? Zašto? Pa da ga ne bi zvali ciga, nego brka. Zato. Vrlo, vrlo zanimljivo. Gedžo? Politika! A ja, da, opet Jeste. politika. Pa jesi mogu nešto drugo Individualna. da izvučeš odavde, nego samo politiku. Profesor mi Kako se namignuo to ovako. desi? Ja? Molim, a? Ma nemoj, Posumnjao slušaj, nemoj da sam, lažeš. posumnjao sam, ali znao sam da je Kvitica u pitanju, a ne Janez. Znate. Ide ovako, pitanje o aktuelnoj situaciji u Srbiji. Znači, pošto ne znaju ko će s kim da se ovo vlada napravi i to jeste i tako dalje. Sad, Tadić ima problem, nema većinu, ovo ono, nemaju ni ovi, nije ni važno. I sad zove Dinkića i kaže ovako, jeli Dinkiću, nemamo većinu, majku mu nešto računam, koliko je 1 i 1? Dinkić kaže 2. Ovaj se zamisli, kaže, majku mu malo je. Janez. Ovaj rođen u... Ja imam jedno slatko pitanje za sve. Čujte, malo da opustimo, znate, samo ovaj ispit, svi smo nategnuti, će se ukakiti u piću. Da vam kažem, ovako, znate li razliku između samoubice i Slovenke? Ne. Dakle, razlika između samoubice i Slovenke. Samoubica proba da gine, jel? A Slovenka gine da ga proba, nevjerovatno. Čudo je ovako. Karakurtović, koja oblast? Koja je oblast? Sad je ono, književnost. Istorija, književnost, jel? Književnost, Ajmo da jeste. vidimo. Pitanje, koji je bio Ivo Andrić? Jo, Karakurtoviću, ako odgovoriš na ovo pitanje dobro, veruj mi, položio si i prošao. Prošao. Okej? Samo nemojte, ako krene opširno, nagrabusili smo. Dobro. Neka se priseti. Samo polako, Karakurtoviću, polako. Ivo Andrić. Jeste. Ivo Ajde. Andrić je bio jedan zidar koji je napravio ćupriju, a nikomu nije platio. Svi imaju po jedan spomenik, Da. a Ivo Andrić ima više. I
Mora da se moja stara zaljubila u njega čim je toliko pričala o njemu, a staroga je bolilo uvo. Prokučka šansa. Ja ne znam šta vi mislite, ali... Ma kaki mora još da odgovara? Naravno da mora još da odgovara. Pa ja znam više o Franci Prešernu nego ono... Dobro je, Janez, ćutite, molim vas. Ajmo dalje, Gedžo. Molim, Ajte vi da čujemo. Šta sad imate? politika! Eto! Ne može da bude politika sigurno. Šalio sam se. Znala sam. Morate imati ili domaćinstvo ili prirodu ili Imam nešto. dosađinstvo, imam ovo bre, kako se zove ovo za jelo, nutricionizam. Ja? Nutricionizam. Da čujemo pitanje. Šta je to čvarak? Bravo! Pa eto, za tebe pitanje kao stvoreno, jel da? Čvarak, to je bombona od svinje. Bravo. Bravo. Vrlo maštovito. Da. Imam potpitanje. Potpitanje? Aha. Potpitanje? Ali za vas, ne za mene. Molim, da. Evo ovako. Ja vas pitam. Možete i vi da učestvujete. Muž ga ima, žena ga prima, a pop ga ne koristi. Slušaj ti, Ružiću, prestani da budeš vulgaran. Ne, Ja, nisam. jasno. I nemoj da budeš bezobrazan. Jednostavno je, nisam. Ne, nemojte molim vas da pomislim svašta o vama. Ponovi. Idemo iz početka. Muž ga ima, Ima. žena ga prima, a pop ga ne koristi. Šta je to? Evo još jedno. Pa ne mora kaži. Govori šta je brže. Muž ga ima, žena ga prima, pop ga ne koristi. Prezime! Bravo, Gede. Sedi, sedi. Nemoj da sam te više čula, jel ti jasno? A vi mislili? Jeste, ja mislila. I ja sam isto, ali tako je odgovor. Ajmo dalje, Karakutović. Dajte mu keca, profesorci. Sad ja opet. Da čujemo sada pitanje, pročitajte. Šta je to brzina svjetlosti? Šta je brzina svetlosti? Brzina svjetlosti, to je kad penzioner ugleda slobodno mjesto u autobusu. Sad idu. Karakurtović. Molim vas. Karakurtović. Molim vas, radi ovih ljudi svih ovdje i svih ovih što nas posmatraju, ima li nešto, čoveče, da ti znaš? Pa sve znam, profesorice. Ajde da čujem. Evo. Evo, kažite šta god, samo da znate. Evo, znate li kakva je razlika između mobilnog i hemeroida, recimo? Kakva? Hemeroida, bona. Da, dobro je. Pa bosanski, nemoj me prevoditi, brat. Da čujemo kakva je razlika. Ajde. Mobilni ima svaki šupak, a hemeroide samo poneki. Bravo. Bravo. Ubavka, ajmo vi. Ovako, Pročitaj. ja imam šta je to faktor, a šta uticaj. Lepo. Da, lepo. Ajde, smislite I odgovor. ja ću to ovako slikovito da vam odgovorim. Da dočaram. Kad sin liči na oca, to je genetski faktor. Bravo. Da. A kad sin liči na komšiju, to je uticaj sredine. Bravo, Ubavka. Bravo, Ubavka. Svaka intelektualka. Jeste, Intelektualka iz Makedonije. jeste. Gospodine Milojko, Nisam ja gospodin, ja sam seljak čovjek, bre. seljačinu ustani i odgovori na pitanje koje imaš. Politika nije. Nemoj tu kviticu. Nije. Imam istoriju Lepo. i geografiju, nešto mešano, nemam Da pojma. čujem pitanje. Piše samo Japan i ono. Bravo, pa bravo, to je odlično. Jeste. Široko možete
Široko, jes. Da. Možete o svemu, Znači, o bilo šta o Japancima, Japanu što znam. o Ajde. ovim... Gejše i to. Znam za gejše, Da, ozbiljno. vulkanima. Mnogo fine žene. Ajmo da čujemo, šta znate o Japancima? O Japanu, evo ovako. Da li znate zašto su Japanci najvredniji narod na svetu? Bravo, zašto? Nemaju Hrvate. Pravo. Ali, Imate tu i podpitanje kad je bio prvi jeste. srpski ustanak. Pa naravno, sve je o Japanu. Srbija do Tokija, Tokio u Japanu. Znači, Kad sve je o bio prvi srpski ustanak? Rano ujutru. Ja moram da Janez. se umešam da vam kažem. Opet. Mislim, ovi Srbi s tim njihovim ustancima, znate, pa to je ko španska serija, znate. Jel da, španska serija? Ja sam specijalista inače za španske serije, ja to gledam non Ma stop. nemojte. Znate, Šta je vrhunac jedne španske serije, a? Vrhunac jedne španske serije, pa sad ću vam reći točno, jel? To je kad Federico ukapira da ima pišu, a i ukapira da je sam sebi majka. Šta je sad Karakurtoviću, nemaš više pitanja na vidu? Profesorice, pa kad smo kod ove oblasti, ja bih pitao, je li istina da su nekad ljudi plaćali kozama umjesto parama? Jeste. Jeste? Pa kako su i onda koze stavljali u novčanike? Nije mi jasno. Nije mi jasno. Djeđa je zbavan. Brkice ustane. Brkice za kraj. Brkice. Brkice, što volim kad mi kažete brkice. To je intimizacija. Kako? Nema veze. Zato 5 kak je dobije. Tiho. Hoćete vi meni da objasnite zašto vi niste učili? Profesorka, ja imam samo 2 pitanja za vas da vam postavim. Ajde, postavi mi pitanje. Hoćete da mi popravite tu jedinicu? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, zašto nećete da mi popravite jedinicu? Ja ću da ti popravim tu jedinicu ako mi odgovoriš iskreno zašto se nisi spremao. Malo je opširno. Čuj kao. Baba mi Imamo vremena. Baba mi bolesna. Da li lažeš opet? Ne lažem, profesorka, ozbiljno. Da mi Hrvoje Crk neko laže. Najozbiljno. Da čujem, Slušajte, slabo vidi, jadna, moramo da joj platimo dvojicu da je vodaju tamo vamo. Ne vidi ništa, bre. Sva se izlupala. I sad joj jurimo očnog lekara, pa naočare tražimo da joj kupimo. Nigde naočara nema za babu. I to sve ti treba da... A znate kako smo to primetili? Svaki dan sedi u kupatilu, gleda u veš mašinu kako radi, unutra se peru dedine pantalone i ona misli da gleda boks meč. Strašno. Pa problem je to. Dobro, da te prelazim. Dobro, opravdano je. Opravdano, profesor, baba, stara žena, stoji kusur godina Čuti, ima. sedi, molim. Ajmo, molim vas, Janez. A kaj sad? Pa nemam više ništa. On je dobio prolaz. Ja sam sve... Ja vas da pitam nešto. A vi mene da pitate, smo završili. Pošto je ovo kraj ispitivanja, mi ćemo se povući da damo ocene. Samo vas da pitam, ovako tokom školovanja i ovih časova naših druženja, ko vam se više dopada, ja i profesorka ili profesor? Ja i profesorice, ja bi vam odgovorio, ali biste se naljutili. Tako ću se uzdržati, znate. Mi ćemo se povući, vi možete da izađete, malo da popričate. Polazili smo! Dođi da se načemo, da se ljubimo! Oj, drugovi! Jel vam žao? Janez vam se prima kao... Dobro. Vratili smo se sa male pauze, a sada ćemo prozvati drugu grupu koja će polagati. Prvi nek uđe Hrvoje Metličić.
Hrvoje, izvucite ovde pitanje, izvolite. Sa zadovoljstvom. I ajmo brže malo dok smo mladi, Hrvoje. Koliko? Dosta, dobro je. Možete na mesto. Dobro, sedite. Zahvaljujem. Drugi nek uđe ili druga, Salveta Jovanović. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, Salveta, uzmite ovde. Pitanja? Još jedno. Bravo, sedite na mesto. Treći, Đuro Palica. Ovde smo. Evo, ovde su i kvitice, izvolite. Profesorice, ovo je sve moja rodbina, ovo su mi studenti iz Berana. Samo vi sedite i požurite. Dobro je, Đuro, Nikad nije dosta. sedite. Od viška glava ne boli. I svakog trenutka očekujemo Ajdemi popuši. Hvala. Izvolite. Ajdemi. Samo Pitanje izvuci. ja da je došla moja rodbina ne bi mogli da stanu ovde. I to na uža. Stani, Ajdemi. Kako ste vi došli na polaganje, a niste se obrijali, molim vas? Pa šta, u žalosti samo učiteljice. U žalosti, za kim žalite? Samo 40 države je priznalo Kosovo, a 150 nije. Izvolite na mesto. Vidite se obrijete, sve jedno. Šta ste pustili tu bradu, molim? Pa bolje ja sam sebi da pustim bradu nego Geđa da mi pusti bradu. Sam ja budala. Dobro. Sad ćemo da krenemo. Hrvoje, vi ste bili fenomenalni tokom prošle godine, tako da bih ja volela, a i ovde svi, da čujemo nešto o vama, ako može. Pa kaj bih vam rekao, znate, poznato je da sam ja bio veoma pametno i napredno dijete. Ja sam općenito prohodal sa samo 4 mjeseca. A, divno, da. Izvolite. On je glup ka noć. Ja sam pametniji od njega 100 puta. Vidite, kako ste vi pametniji? A mene su nosili do 4. godine. Jesam lud da hodam. Molim vas, Hrvoje, koje je vaše prvo pitanje? Pa, moje prvo pitanje je iz zoologije. Dobro. Šta je to gorila? A, divno. Ajmo, šta je to gorila? Pa znate, to je naš daleki rođak. Ogromna je životinja, dlakava, udara se u grudi pjesnicama, viče, groar, jede banane, jede kaj stigne. Ogromno. Odlično, bravo. Gorila, ja ću da kam, gorila to je ono što ima Hašim Tači što ga prato na dvojice i što ga čuvaju, to je gorila. Ajdemi, ja bih vas zamolila da ne upadate dok ja ne pitam, jel jasno? Prekinite. Šta je bilo, Salveta? Izvolite, nešto ste htjeli, jel? Jednu večer je stalo struja. Dobro. Kole zapali sviću. Da? I ona je do zore gorila. Bravo. Hrvoje, ono baš i nije bilo dobro malo pre. Malo mi je. Ajde, koje je vaše drugo pitanje? Dakle, ovo je jedno pitanje iz politike. Piše izaberi. Da čujemo. Ja bih izabrao ono što se najviše razumijem. O srpskoj politici bi neka rekla. O srpskoj, može. Evo, ajde, izvolite. Može da čujemo. Znate kak se kune Srbin posle mitinga protestnog? Recite nam. Najke mi mile. Idemo dalje. Ajdemi, šta ste vi izvukli? Ja, učiteljice, imam jedan problem. Što? Ne znam, uvek meni mi zapadne ovako. Kaže, zašto su ubili Cezara? Teško. A ja iskren da vam rećem, ja ne znam ko je taj čovjek. Čekajte. Ako može da mi pomogneš malo. Ja ću da vam objasnim. Cezar je rekao, kocka je bačena ili ti alea ata est. Razumete? I zašto su ubili Cezara? Pa zašto su ubili Cezara? Pa zbog kockarskih dugova. Ne.
Čovek je dugovo i zdravo. Ajde mi. Popuši. Ajde mi, hoćete da vas izbacim napolje i da vam ne dozvolim da polažete ovdje, jel to hoćete? Ne, daleko bilo od toga. Vi nemate pojma ni o čemu, Ajde mi. Ko nema pojma? Jel znate možda neku državu, grad? Šta znate vi? Ja dalje znam neku državu. znate? Ja najbolje znam da mi pitaš ti na meni sve u Prištinu šta je. Šta te interesuje, ja znam. Evo, Salveta možda mi postavi pitanje. Čekajte, to je odlična ideja, Ajde mi. Ajde, Salveta, postavite vi njemu pitanje, da čujemo. Kako se zove direktor gradske čistoće u Prištinu? A? Izmet fekalija. Ne zna. Dobro. Znam čoveka lično, išao sam par puta na ručak kod njega. Bravo, Odlično. Sjajno, Ajde mi, već ste na pola puta. Hvala. Salveta, molim vas, vi baš mnogo dajete na higijenu, ja sam čula, je li to istina? Jeste, ja sam velika higijeničarka, svi znaju. Dobro. Samo, znate, ne perem kosu s onaj šampon Merima Kruševac. A zašto? Pa na njega piše za svakodnevnu upotrebu. Ne postizavam. Dobro, u redu. Čekajte, molim vas, Đuro. Molim. Što ste vi ucaklili tim očima? Što ćutite? Ja? Jeste tužni možda? Šta vam je? Ja jesam. Što? Profesor, nemojte me danas pitati ništa ako možeš jutra. Zašto? Ne može sutra! Ne može sutra, danas je ispit. Ja sam profesorice nervno rastrojen na nervenoj bazi. Tužan je. Zašto ste dnevno rastrojeni, Sad sam molim? se sjetio neke stvari. Koje stvari? Kad sam bio mlađi profesorice, Dobro. kad me žena pomiluje po kosi, Da? diže mi se dolje. A sad kad sam stariji, kad me dolje pomiluje, diže mi se kosa na glavu. Znate šta? Ja glupljeg čoveka od vas nisam vidjela. Da sam mnogo je glup. Nemojte tako. Vi ste mnogo glupi. Možda jesam, ali nemam pojma. Da nemate pojma. U pičku materinu. Ne, molim vas. A možda i jesam kukavac, evo prije neki dan mi neki lupež obio stan. Dobro. Ukrao mi televizor, ja ga vidim, profesorice, da on bježi niz ulicu. Sve udara nogama u guzicu koliko bježi. A ja trg za njim, trg. Ja mu nosim daljinac od televizora da ima kukavac. Šta ću? Hrvoje, molim vas, vaša kvitica. Meni piše umjetnost, a ja bih, ako se ne ljutite, izabral muzičko. A on naravno može. Može. Znate li kaj pjeva Srbin u Grčkoj? Šta peva Srbin? Ovo je zemlja mojih snova. A, dobro. Bravo, Hrvoje, bravo. Za muzičko, bravo. Zato mi Šiptari idemo samo u cilj da se brčkamo. Za nas Grčka ne dolazi u obzir. Ajde mi, Molje. što je bilo? Htio bih da vam, evo, kad smo već kod Grčke, kod mora, znate li kako možete prepoznati srpski brod na pučini morskoj? Kako, izvolite? Pa jedini brod za kojim ne lete galebovi. Dobro. Ajde mi. Najzad nešto pitanje što ga znam na meni. Šta ste izvukli, Ajde mi? Muzičko. I vi ste Muzičko, muziku. tačno. Odlično, dobro, da čujemo pitanje. Ali ja znam vrhunske, sve opera mi je zapala, opera! Opera. Jeste tačno. Bravo, Ajde mi. Piše ovako, zašto Carreras i Placido Domingo nikad ne zapevaju u Srbiju? Zanimljivo pitanje, zašto da čujemo? Pa nisu ludi pa da im Tadić ukrade glasove. To je Evropa, gospođe učiteljice. Ajde mi, vama je samo politika u glavi, ili znate to? Politika mi u glavu, jeste. Čutite sad, čutite. Salveta, da čujem vašu kviticu. Ja imam muzičko pitanje. Muzičko i vi. O, divno. Ajde, Pitanje je, ko je najveći pevač svih vremena? I ko je po vama najveći pevač? Pavarotti. Bravo, Bravo.
Odlično, bravo. Izvini, Kebo, ali karijera je karijera. Ajde vi, Đuro. Kuku majku. Šta je bilo? Avijacija, to sam pitanje izvuka. Avijacije nego Kritica, šta? jeste ono... Da vidimo to Ali pitanje. tu sam ja majstor, profesorice. Sve znam. Ovako ide to pitanje. Imam ga i ja. Bravo. Koje tipove aviona znate? Ja znam ove profesorice nevidljive avione. Njih sam se nagleda. Bespilotne, jeste, nevidljive bespilotne avione. A što bespilotne? Za vrijeme rata, profesorice, mi Crnogorci, najviše smo voljeli da ih obaramo. Dobro, što te bespilotne? Zašto te ste voljeli da obarate? Pa ko će da trči za pilotima kad padaju dolje, ja da ne bi. Ovako... Idemo dalje, da. Idemo dalje. Hrvoje, molim vas, vašu kviticu. Aktuelnosti ili zanimljivosti? Ajde da čujemo. Pa evo, ja bih nešto kaj sam pročital. Predsjednik Tadić odlučio da iznenadi svoju suprugu, nije se najavil kad je dolazio doma, znate. Dobro. I onak se prišunja, uleti u kuću, a suprug onako, Bože! A on kaže, polako, možeš me slobodno zvat Boris. Dobro. Hrvoje, još uvek vam gledam kroz prste. Ja bih zamolila, ako dođete do politike, da ne bude baš i naša srpska, jel znate? Ajde mi, vaše pitanje? Moje pitanje je isto kao i na Đuru što mu je padio avijacija. Avijacija? Jeste. Dobro. Avijacija. Dobro, ajde vi meni, hoćete da pročitate vaše pitanje? Da čujem. Piše, kaže, navedite koji su to sisari što lete. I koji su sisari koji lete? Sisari koji lete su stewardese. Nije. Jedna mi dolazi meni, ja kad sam leteo sa avion, i mi kaže, ajde mi, hoćete li čaj ili kafu? A ja kažem, a u koji je čaj? Molim vas, šta da radim? Da ga izbacim sa časa? Ne, bit će on kažnjen adekvatno za svoje... Salveta, idemo dalje, molim vas. Ja imam sportsko pitanje. Sportsko pitanje? Kakvo sportsko pitanje? Vi pratite sport? Ja, znate, o sportu znam sve. Sve? Jeste, ja sam u predsjedništvu od Crvene zvezde. I kakvi su odnosi u Crvenoj zvezdi? Odnosi ko šta stigne. Hrvoje, ja imam jedno pitanje za vas spremljeno ovde. Kako? Recite mi, koliko je Neptun udaljen od Sunca? Neptun je udaljen od Sunca isto koliko je Crvena zvijezda od Lige šampiona. Dobro, molim vas sad, ajde. Pa je to malo ili Đuro, vi? Molim. Da čujem, Evo, ajde. izvuka sam ja kviticu. Šta piše tu? Piše mi zimski raspust. Kako sam Zimski proveo raspust. Isto vezano za sport, profesorice. Ajde lepo, ajde vi nama ovdje da kažete kako vi provodite zimski raspust. Evo ovako, profesorice. Prvu nedjelju zimskog raspusta sam proveo na Žabljak. A drugu nedjelju zimskog raspusta u gips. Đuro. Šta ću kukvat zbak suz? Ajde mi, izvucite. Mi piše ovdje zoologija, ne razumem šta je to. Zoologija, to je nauka o životinjama. Tačno, jeste. I sad vi meni kažete šta radimo sa životinjama. Evo, na primjer, sa psom. Sa džukelu. Dobro, sa džukelom. Sa džukelu uzmemo, mazimo, pazimo, šetamo da piški, da kaki. Kupamo po potrebi i češljamo. Dobro, bravo. To smemo da radimo. Dobro, bravo, ali nešto ste zaboravili, najglavnije. Šta? Da ne smemo nikada ljubiti psa. Ta učiteljica, tačno ste u pravu. Nikad džukelu čovjek ne sme da se ljubi. Moja tetka pred 2 nedelje je poljubila jednu džukelu, crko posle 2 dana od dana. Salveta. Jeste?
Ajde da čujem, vi imate ribolov ako... Jeste, imam dobro. jedno ribolovačko pitanje. Dobro, i recite mi kako se ribe love? Riba se lovi sa štap. Dobro, ali na štap se stavi nešto, udice, jel tako? Pa crv, jel tako? Pa se na udicu stavi jabuka. Kako jabuka? Pa valjda se crv stavi na udicu. Pa crv je u jabuku. Dobro, ajde, dobro. Ove srpske jabuke, samo crve imaju. Drugo nema. Nema. Molim vas, Đuro, Molim, imam pitanje za vas izvolite, dopunsko. imam i ja. Recite mi, ko je car životinja po vama? Car životinja je zmija. Kako Đuro zmija, molim? Lijepo Bogo mi, leži, a ide. Car da carovima. To je moj životni san, profesorice. Hrvoje, da čujem vaše pitanje. Pa ovdje, ovo bih rekao da je geopolitičko pitanje. Kolika je veličina Slovenije? Pa ja bih, ako mogu, da dočaram na jedan način. Ajde, dočarajte, izvolite. Znate li kako spava slovenački predsjednik? Izvolite. Glava mu u Austriji, a noge u Hrvatskoj. Dobro, a ide mi, molim vas. Jes. Zašto vreme u Americi kasni nekoliko sati u odnosu na Evropu? Zašto vreme u Ameriku kasni nekoliko sati u odnosu na Evropu? Da. Vrlo prosto, učiteljice. Pa Amerika je kasnije otkrivena. Ajde mi, opet ste se izvukli. Opet. Salveta, ja sam vaše pismene zadatke gledala. Jeste. Vaš rad uopšte nije dobar. Vi ste napisali ste Salveta umjesto čumur, vi ste napisali čumur. Nisam, čaleta mi. Dobro, ajde, dobit ćete dvojku. Đuro, Molim, da čujem nešto. tu sam, izvolite. Vi sutra kad završite ovu školu, bit ćete specijalac. Može neko da vas iznajmi da radite u obezbeđenju. Bezbeđenje, može. Ajde, pojasnite nam tu reč o obezbeđenju. Šta je to? Šta je bezbjednost? Da? Bezbjednost. Evo, profesorice, malo prije sam primijetio. Sva mi dugmad na šlicu pokidana, a ostalo mi samo jedno, ka bezbjednost. Da me glad! Ja ću još razmisliti da li ćete položiti. Nemojte, profesor, da mislite. Molim. Jer mogu ja da dočaram obezbeđenje? Kako da ne, izvolite, Salveta. Ja kad kupim novi CD od ovu grand produkciju, Da? ja postavim debelu ogradu da ne preskače. Bravo. Da. Dobro. Kako je to obezbeđenje? Obezbedit ćemo mi vama da vi padnete lepo godinu. Molim vas. Jesmo gotovi. Hrvoje, ćuti. Da čujemo vaše Ja bih pitanje. vam ispričal jedan događaj. Znate, premijer Koštunica je bio u nezvaničnoj posjeti u Rusiji kod Putina i pita ga, kako to, Putine, da si ti tako autoritativan čovek, obavešten, kako to da su svi političari da u tebi vide uzor i tako dalje. A Putin na to kaže, pa zato što smo okruženi pametnim ljudima. A kako to? I on pozove Medvedeva. Medvedev, prehađi. I dođe Medvedev i on kaže, šta je to? Sin tvoje majke, a nije ti brat. Medvedev iz rukava. Pa to sam ja. Koštunica se razmišlja i odmah pozove telefonom koga? Velju Ilića, jeli? Da. Veljo, šta je to? Sin tvoje majke, a nije ti brat. Da. Velja kaj će činit? Brzo otrči po pomoć kod Dinkića. Dinkiću kaže pomagaj. Šta je to? Sin tvoje majke, a nije ti brat. Dinkić je malo razmišlja, pa kaže, pa to sam ja. Sav srećan Veljo trči kod Koštunice i kaže mu, znam odgovor. A koji si obavešten? On kaže, pa to je Mlađan Dinkić.
Bravo. Molim vas, ali to nije kraj. Znate kaj me Koštunica rekel? Šta? Pa čoveča nisi obavešten. To je Medvedev. Učiteljice, ja ove najgora imena što sam mogao da čujem. Rusi, Medvedev, Putin, daleko od mene. Evo, odgovor na moje pitanje je super. Valuta, sve valute poznajem. Marke, franke, eura, šta god hoćeš. I znam koja će da bude nova valuta i niko na svetu to ne zna sem meni. Uostalom, znaš zašto? Zašto? Ja sam pametniji od tebi. Od mene ste pametniji? Tačno. Evo da ti postavim pitanje. Ko je najpametniji čovjek na svetu? Znam. Nikola Tesla. Pa Nikola Tesla, a ne njegov učitelj. Pa vidim. Pa bravo. Što se mene tiče, i on je položio. Samo nešto da kažem. Valuta, najnovija svetska valuta je u Vojvodinu. Kada cepe Vojvodina, najnovija valuta Vojvodine ima da bude 1 lala. Dobro. 1 lala, a oni novčići će da budu 1 dođoš. A znaš zašto? A zašto? Pa na jednog lalu uvek idu 100 dođoša. Odlično. Bravo. Jel da? On je sve bolji i bolji. Jeste. Dobro. Đuro, imam jedno pitanje za vas. Aj. Kako se zovu dečiji zubi? Ja? Da. Okle, ja sam, nemam pojma, profesor. Kako nemate pojma? Ja sam rođen bez zuba. Mlečni zubi. Mlečni zub. A mliječni zub? Mlečni To se tako zove? To se tako zove, Bogo mi, onda bi se ovi moji zvali pivski zubi. Čuje. Đuro, Molim. ajde još jedno pitanje. Odlično, sve znam. Ja sam Ime genij. ptice koja više ne postoji. Ime ptice koja više postoji. To je kanarinac, profesorice. Niđe ga nema. Kako kanarinac, molim? Juče ga je jelo komšinsko pašče. Ja vidio sam svojim očima, brate. Ni peruška ostala nije. Ajde mi. Nabrojite mi 5 stvari koje sadrže mleko. Sir, Dobro, kajmak dobro. i 3 krave. Bravo. Idemo dalje sa propitivanjem, da čujemo, Hrvoje, vaše pitanje. Tko je numizmatičar? Da čujemo. Pa to je čovjek koji skuplja novčiće. A, tačno, bravo, odlično, jeste. Kod nas se taj što sakuplja novčići zove prosjek. Dobro. Dobro. Ajde mi. Šta je mačka za kraj, da nam kažem? Mačka, šta je mačka? Da. Mačka to je jedna životinja. Da. Dobro. Mačka koja ima brkove, Jeste. ima uši i nosi jaja. Čekajte, molim vas, pa kako mačka može da nosi jaja? A učitelji, izvinite, pobrkao sam sa konja. Jeste. Budala. Dobro, Đuro, vi ste do sada pali na svakom ispitu, je li Sve tako? sam zna zaludu, profesor. A mrze me profesori, ba. Pa čekajte, jeste znali sva pitanja? Sva pitanja sam zna. Pa kako ste onda pali? Ali nije sam znao odgovore, profesorice. Dobro. Ja uopšte nemam ocenu za vaša znanja, razumete? Ja nemam ocenu. Dobro, polako, dogovorit ćemo se za ocene. Nego ja sam vas, gospodine Popuši, htjela da pitam nešto, nezavisno od ovog Šta god hoćeš, a ja ocenjivanja sve i to. znam, sve. Ne, nego mi je jako zanimljivo, znate, vi šiptari, jel? Jeste, tačno. Ste jako dobri sa tim poslastičarnicama, sa sladoledom, sladoled. super. Sladoled. Dajte, možete da mi otkrijete recept kako to Recept? pravi? Da. Kako žiptari prave sladoled? To, da mi kažete, Evo, a? samo pod jednim uslovom. Hrvoje da mi pomogne. Pa, Jer on je sa mnom u koaliciju. a? Može? Dobro, može, Ajde. Dođi Hrvoje ispred. ajmo.
Ja ću da sedim ovako, sedim, ali nemoj da mi stojiš na glavu, nisi Srbin, bre. Molim vas. Kako je debela... Dobro. Ja sad pravim sladoleda, Hrvoje mi pravi mi društvo, dok ja pravim sladoled. Evo ovako. Mešate sad. Mešam. Mešate. Ajde mi, kak ide? Ide super. Hrvoje, da ti pitam, šta je uradio juče u fudbalu Priština protiv Vaznimija? Izgubila 1-0. Tu, pička mu materiju. A to je... Posle dugog razmatranja, dogovaranja, razgovaranja, čast mi je da vas obavestim o kandidatima koji su položili. Kao prvo, svi ste položili i ja vam čestitam i nadam se da ćete postati dobri evropski policajci. A sada himnu. Zimskog raspusta sam proveo na Žabljak, a drugu nedjelju zimskog raspusta u gips. Đuro. Šta ću kukavat zbak suzu? Ajde mi, izvucite. Mi piše ovdje zoologija, ne razumem šta je to. Zoologija, to je nauka o životinjama. Tačno, jeste. I sad vi meni kažete šta radimo sa životinjama. Evo, na primjer, sa psom. Sa džukelu. Dobro, sa džukelom, ajde. Sa džukelu uzmemo, mazimo, pazimo, šetamo da piški, da kaki, kupamo po potrebi i češljamo. Dobro, bravo. To smemo da radimo. Dobro, bravo, ali nešto ste zaboravili, najglavnije. Šta? Da ne smemo nikada ljubiti psa. Ta učiteljice, tačno ste u pravu. Nikad džukelu čovjek ne sme da se ljubi. Moja tetka pred 2 nedelje je poljubila jednu džukelu, crko posle 2 dana odmah. Salveta. Jeste? Ajde da čujem, vi imate ribolov ako... Jeste, imam jedno ribolovačko pitanje. Dobro, i recite mi kako se ribe love? Riba se lovi sa štap. Dobro, ali na štap se stavi nešto, udica, je li tako? Pa crv, je li tako? Pa se na udicu stavi jabuka. To. Kako jabuka? Pa valjda se crv stavi na udicu. Pa crv je u jabuku. Dobro, ajde, dobro. Ove srpske jabuke, samo crve imaju. Drugo nema. Nema. Molim vas, Đuro. Molim. Imam pitanje za vas dopunsko. Izvolite, imam i ja. Recite mi, ko je car životinja po vama? Car životinja je zmija. Kako Đuro zmija, molim vas? Lijepo Bogo mi, leži, a ide. Car da carevima. To je moj životni san, profesorice. Hrvoje, da čujem vaše pitanje. Pa ovdje, bih rekao da je geopolitičko pitanje. Kolika je veličina Slovenije? Pa ja bih, ako mogu, da dočaram na jedan način. Ajde, dočarajte, izvolite. Znate li kako spava slovenački predsjednik? Izvolite. Glava mu u Austriji, a noge u Hrvatskoj. Dobro, a ide mi, molim vas. Jes. Zašto vreme u Americi kasni nekoliko sati u odnosu na Evropu?
Znaš što vreme u Ameriku mu kasni nekoliko sati u odnosu na Evropu? Da. Vrlo prosto, učiteljice. Pa Amerika je kasnije otkrivena. Moza. Ajde mi, opet ste spenarinac. Juče ga je jelo komšinsko pašče. Ja vidio sam svojim očima, brate. Ni peruška ostala nije. Ajde mi, nabrojite mi 5 stvari koje sadrže mleko. Sir, Dobro, kajmak dobro. i 3 krave. Bravo. Idemo dalje sa propitivanjem, da čujemo, Hrvoje, vaše pitanje. Tko je numizmatičar? Da čujemo. Pa to je čovjek koji skuplja novčiće. A, tačno, bravo, odlično, jeste. Kod nas se taj što sakuplja novčići zove prosjek. Dobro. Dobro. Ajde mi. Šta je mačka za kraj, da nam kažem? Mačka, šta je mačka? Da. Mačka to je jedna životinja. Da. Dobro. Mačka koja ima brkove, Jeste. ima uši i nosi jaja. Čekajte, molim vas, pa kako mačka može da nosi jaja? A učitelj, izvinite, pobrkao sam sa konja. Jeste. Budala. Dobro, Đuro, vi ste do sada pali na svakom ispitu, je li tako? Sve sam zna zaludu, profesor. A mrze me profesori, ba. Pa čekajte, jeste znali sva pitanja? Sva pitanja sam znao. Pa kako ste onda pali? Ali nije sam znao odgovore, profesorice. Šta ću? Dobro. Ja uopšte nemam ocenu za vaša znanja, razumete? Ja nemam ocenu. Dobro, polako, dogovorit ćemo se za ocene. Nego ja sam vas, gospodine Popuši, htjela da pitam nešto, nezavisno od ovog ocenjivanja i to. Ne, nego mi je jako zanimljivo, znate, vi vi šiptari, jel? Jeste, ste jako dobri sa tim poslastičarnicama, sa sladoled. Sladoled. Dajte, možete da mi otkrijete recept kako to pravi? Da. Kako žiptari prave sladoled? To, da mi kažete, Evo, ja? samo pod jednim uslovom. Hrvoje da mi pomogne. Jer on je sa mnom u koaliciju. Može? Dobro, može. Ajde. Dođi Hrvoje ispred. Ajmo. Ja ću da sedim ovako, nemoj da mi stojiš na glavu, nisi Srbin, bre. Molim vas. Kako je debela... Dobro. Ja sad pravim sladoled, a Hrvoje mi pravi mi društvo, dok ja pravim sladoled. Evo ovako. Mešate sladoled. Mešam. Mešate. Ajde mi. Pazite ovako, dakle, Basna glasi ovako, beži puž, ne zna gde je, kroz šumu, poludeo od straha, naleće na koga? Na lisicu. Kaže lisica, šta bežiš? Kaže, jure me ova finansijska od Dinkića, kaže, odraće me. Što će tebe odrat? Kaže, ja imam kuću, žena ima kuću, deca imaju kuću, najebo sam. Kad lisica počne da beži, sad ona beži ko blesava, trči na rodu. Kaže, šta je bilo? Juri me finansijska. Kaže, pa šta begaš? Pa kaže, ja imam krzno, muž mi ima krzno, deca imaju krzno, najebala sam. Kad roda odjedanput počne da beži i ona, razumeš, natrči na ovoga majmuna. Naravno. Kaže, šta je bilo? Finansijska me, kaže, juri roda. Kaže, pa šta? Pa kaže, ja živim na visokoj nozi, muž mi živi na visokoj nozi, deca su na visokoj nozi, znaš. Još nije ni završila, majmu ko lud počne da beži. Ma kaže, šta ti bežiš, vi kakav si? On kaže, mi gologuzi prvi najebemo, znate. Karakurtović. Ja sam izvukao jedno kombinovano pitanje. Kako kombinovan? Šta je to kombinacija? Pa dobro, šta je kombinacija? Kombinacija, to je narod u kombiju. Ajmo Brkice, ajde Brkice, šta si se snuždio, ajde. Nisam se snuždio, mislio sam ne mislite na mene. Bože, svašta. Ajde da čujemo, šta ste izvukli sad, koju oblast? Muzičko.
Muzičko, Jeste. nije politika. Nije. Dobro, muzičko. Ali ima veze sa politikom. Nisam znala za to. Spojim Ajmo ja ovako, to sve. prvo muzičko pitanje. Kako ide pesma? Kad si srećan, da na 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 na. Možete još jednom. Kad si srećan, da na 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 na. Kad si srećan lupi tačijemo pod. Kad si srećan lupi tačijemo pod. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan lupi tačijemo pod. Dosta! Dosta! Sedi. Izvinite, molim vas. Zaneo sam se, pošto sam srećan, znate ono... Kad si srećan. Molim vas, ajmo dalje. Janez može. Ja imam zanimljivo pitanje ovdje, kaže, iz domaćinstva, znate, o Lepo. koktelima. Jeste, da, pa to je domaćinstvo. Dakle, Kako se kaže, pravi? kaže Koji kak se zove koktel od alpskog mleka. Pazite sad, koktel od alpskog mleka, bitera i kole. Kako? Albite koko. Samo 40 države je priznalo Kosovo, a 150 nije. Izvolite na nas. Vidite se vrijete sve jedno. Šta ste pustili tu bradu, molim? Pa bolje ja sam sebi da pustim bradu nego Geđa da mi pusti bradu. Sam ja budala. Dobro. Sad ćemo da krenemo. Hrvoje, vi ste bili fenomenalni tokom prošle godine, Točno. tako da bih ja voljela, a i ovdje svi, da čujemo nešto o vama, ako može. Pa kaj bih vam rekao, znate, poznato je da sam ja bio veoma pametno i napredno dijete. Ja sam općenito prohodal sa samo 4 mjeseca. A, divno, divno. Da. Profesorice, on je Izvolite. glup ka noć. Ja sam pametniji od njega 100 puta. Vidite kako ste vi pametniji. A mene su nosili do 4. godine. Jesam lud da hodam. Molim vas, Hrvoje, koje je vaše prvo pitanje? Pa, moje prvo pitanje je iz zoologije. Dobro. Šta je to gorila? A, divno. Ajmo, šta je to gorila? Pa znate, to je naš daleki rođak, ogromna je životinja, dlakava, udara se u grudi pjesnicama, viče, groar, jede banane, jede kaj Bravo, stigne, odlično, ogromno. odlično, bravo. Gorila, ja ću da kažem, gorila je, to je ono što ima Hašim Tači što ga prato na dvojice i što ga čuvaju, to je gorila. Ajde mi, ja bih vas zamolila da ne upadate dok ja ne pitam, jel jasno? Prekinite. Šta je bilo, Salveta? Izvolite, nešto ste htjeli, jel? Jednu večer je stalo struja. Dobro. Kole zabali sviću. Da? I ona je do zore gorila. Bravo. Hrvoje, ono baš i nije bilo dobro malo pre. Malo mi je. Ajde, koje je vaše drugo pitanje? Dakle, ovo je jedno pitanje iz politike, piše izaberi. Da čujemo. Ja bih izabrao ono što se najviše razumijem. O srpskoj politici bi neka rekla. O srpskoj, može. Evo, ajde, izvolite. Može da čujemo. Znate kak se kune Srbin posle mitinga protestnog? Recite nam. Najke mi mile. Idemo dalje. Ajde mi, šta ste vi izvukli? Ja, učiteljice, imam jedan problem. Što? Ne znam, uvek meni... Znate šta? Ja glupljeg čoveka od vas nisam vidjela. Da sam mnogo je glup. Ne bojte tako. Vi ste mnogo glupi. Možda jesam, ali nemam pojma. Da nemate U pičku materinu... Ne, molim vas. A možda i jesam kukavac, evo prije neki dan mi neki lupež obio stan. Dobro. Ukrao mi televizor, ja ga vidim, profesorice, da on bježi niz ulicu. Sve udara nogama u guzicu koliko bježi. A ja trg za njim, trg. Ja mu nosim daljinac od televizora da ima kukavac.
hoću. Hrvoje, molim vas, vaša kvitica. Meni piše umjetnost, a ja bih, ako se ne ljutite, izabral muzičko. O, naravno, može. Može. Znate li kaj pjeva Srbin u Grčkoj? Šta peva Srbin? Ovo je zemlja mojih snova. A, dobro. Bravo, Hrvoje, bravo. Za muzičko, bravo. Zato mi Šiptari idemo samo u cilj da se brčkamo. Za nas Grčka ne dolazi u obzir. A ide mi? Molje. Što je bilo? Htio bih da vam, evo, kad smo već kod Grčke, kod mora, znate li kako možete prepoznati srpski brod na pučini morskoj? Kako, izvolite? Pa jedini brod za kojim ne lete galebovi. Dobro. A ide mi? Najzad nešto pitanje što ga znam na meni. Bravo. Šta ste izvukli, a ide mi? Muzičko. I vi ste Muzičko, muziku. tačno. Odlično, dobro, da čujemo pitanje. Ali ja znam vrhunske, sve opera mi je zapala, opera! Opera. Jeste tačno. Bravo, ide mi. Piše ovako. Zašto Carreras i Placido Domingo nikad ne zapevaju u Srbiju? Zanimljivo pitanje. Zašto, da čujemo? Pa nisu ludi pa da im Tadić ukrade glasove. To je Evropa, gospođe učiteljice. A ide mi, vama je samo politika u glavi, ili znate to? Politika mi je u glavu, jeste. Čutite sad, čutite. Salveta, da čujem vašu kviticu. Ja imam muzičko pitanje. Muzičko i vi. O, divno. Ajde, Pitanje da je, čujemo. ko je najveći pevač svih vremena? I ko je po vama najveći pevač? Pavarotti. Bravo, Salveta, bravo. Ovo je odlično, da. Izvini, Kebo, ali karijera je karijera. Ajde vi, Đuro. Kuku majku. Šta je bilo? Avijacija, to sam pitanje izvuka. Pa avijacije nego Kritica, šta? jeste ono... Da vidimo to Ali tu pitanje. se ja majstor, profesorice. Ma, čuti. Pa bajka je. Dakle, To ti je našatovalo. ide crvenkapica kroz šumu, to vam je poznato. Ona trči na Vuka, jel? I Vuk kaže, gde si ti pošla crvenkapice, draga? Ona kaže, kod bake. A on kaže, a kod bake, ali bili bi mi dala bakinu adresu. Kaže crvenkapica, pa zakaj ne? Piši www.baka.com.u. Bravo. Koliko je 2 i 2, Fikrete? 5. Šta priča? Koliko? 5, Bona. Šta si rekao? 5, bem te gluvu, Bona. Pa 5. Biće ovdje Niki Šiljav, Vigi. Koliko sam dobio, profesorci? Dobio si 2. 2, super. Jedan iz biologije i jedan iz matematike. To se ja javim. Jeste. A ja sam se Ubavka. javio. Molim vas, sedite i čutite. Vi sedite, vidim da imate tremu, jel? Da. Pa kak nema tremu, tresi si ko jebena zečica, vidi. Dobro, vama ne smeta, jel, da Ubavka odgovara sedeći, nema, okej? kakvi. Molim vas. Ali ke se izboram ja sa tremava, profesorke, dobro. da. Ajde. Eve mi padnala dečja umetnost. Bravo, odlično, Da. da čujemo pitanje. I ja da vas pitam, da li znate kako se zove kad Branko Kockica legne? Kako? Lego kockica. Bravo. Geđo, Molim, izvolite. kafu i kiselu. Izvolite pitanje. Imam 2. Koje je sljedeće? Koje hoćete, možete? Politika je jedno i drugo, tako da... Opet politika. Jeste, šteta što se ne bavim politikom. Ide ovako, prvo Sve pitanje... mislim da si nešto tu... Ajde, dobro, ajde. Nisam Mora ništa da tu, bude... tamo. Jel spoljna ili unutrašnja? Pa čujte, kod njega se to ne zna nikad, nema. A sve vam je to Ajde, politika. dobro, da čujem.
ide ovako. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soros fondacije? Zanimljivo. Šta? Mogu da se podsjetim samo. Kako da se podsjetiš? Ne može da se podsjetiš. Šta kaže? Ispit, bre. Hajde, skoncentriši se. Evo ovako, mogu da ponovim još jednom. Šta kaže mladi radikal? Ako dođete do politike, da ne bude baš i naša srpska, jel znate? Ajde mi, vaše pitanje? Moje pitanje je isto kao i na Đuru što mu je padio avijacija. Avijacija? Jeste. Dobro. Avijacija. Dobro, ajde vi meni, hoćete da pročitate vaše pitanje? Da čujem. Piše, kaže, navedite koji su to sisari što lete. I koji su sisari koji lete? Sisari koji lete su stewardese. Nije. Jedna mi dolazi meni, ja kad sam leteo s avion, i mi kaže, ajde mi, hoćete li čaj ili kafu? A ja kažem, a u koji je čaj? Molim vas, šta da radim? Da ga izbacim sa... Ne. Biće on kažnjen adekvatno za svoje... Salveta, idemo dalje, molim vas. Ja imam sportsko pitanje. Sportsko pitanje? Kakvo sportsko pitanje? Vi pratite sport? Ja, znate, o sportu znam sve. Sve? Jeste, ja sam u predsjedništvu od Crvene zvezde. I kakvi su odnosi u Crvenoj zvezdi? Odnosi ko šta stigne. Hrvoje, ja imam jedno pitanje za vas spremljeno ovde. Kako? Recite mi, koliko je Neptun udaljen od Sunca? Neptun je udaljen od Sunca isto koliko je Crvena zvijezda od Lige šampiona. Dobro, molim vas sad, ajde. Pa je to malo ili Đuro, vi? Molim. Da čujem, Evo, ajde. izvukao sam ja kviticu. Šta piše tu? Piše mi zimski raspust. Kako sam Zimski proveo raspust. zimski? Isto vezano za sport, profesorice. Ajde lepo, ajde vi nama ovde da kažete kako vi provodite zimski raspust. Evo ovako, profesorice. Prvu nedjelju zimskog raspusta sam proveo na Žabljak. A drugu nedjelju zimskog raspusta u gips. Đuro. Šta ću kukavac bak suzu? Ajde mi, izvucite. Mi piše ovdje zoologija, ne razumem šta je to. Ako možda mi Zoologija, to je nauka o životinjama. Tačno, jeste. I sad vi meni kažete šta radimo sa životinjama. Evo, na primjer, sa psom. Sa džukenu. Dobro, sa džukenom, Sa džukenu uzmemo, mazimo, pazimo, šetamo da piški, da kaki, kupamo po potrebi i češljamo. Dobro, bravo. To smemo da radimo. Dobro, bravo, ali nešto ste zaboravili, najglavnije. Šta? Da ne smemo nikada ljubiti psa. Ta učiteljice, tačno ste u pravu. Nikad džukelu čovjek ne sme da se ljubi. Moja tetka pred 2 nedelje... Idemo dalje. Ajde mi, šta ste vi izvukli? Ja, učiteljice, imam jedan problem. Što? Ne znam, uvijek meni mi zapadne ovako. Kaže, zašto su ubili Cezara? Teško. A ja iskren da vam rečem, ja ne znam ko je taj čovjek. Čekajte. Ako može da mi pomogneš malo. Ja ću da vam objasnim. Cezar je rekao, kocka je bačena ili ti alea ata est. Razumete? I zašto su ubili Cezara? Pa zašto su ubili Cezara? Pa zbog kockarskih dugova. Ne. Čovjek je dugovo i zdravo. Ajde mi. Popuši. Ajde mi, hoćete da vas izbacim napolje i da vam ne dozvolim da polažete ovdje? Jel to hoćete? Ne, daleko bilo od toga. Vi nemate pojma ni o čemu, ajde. Ko nema pojma? Jel znate možda neku državu, grad? Šta znate vi? Ja dalje znam neku državu. Ja najbolje znam da mi pitaš ti na meni sve u Prištinu šta je. Šta te interesuje, ja znam. Evo, Salveta možda mi postavi pitanje. Čekajte, to je odlična ideja, ajde mi. Ajde, Salveta, postavite vi njemu pitanje, da čujemo. Kako se zove direktor gradske čistoće u Prištinu? A? Izmet fekalija. Dobro. Znam čoveka lično, išao sam par puta na ručak kod njega.
Bravo. Odlično. Sjajno, Ajdemi, već ste na pola puta. Hvala. Salveta, molim vas, vi baš mnogo dajete na higijenu, ja sam čula, je li to istina? Jeste, ja sam velika higijeničarka, svi znaju. Dobro. Samo, znate, ne perem kosu s onaj šampon Merima Kruševac. A zašto? Pa na njega piše za svakodnevnu upotrebu. Ne postizavam. Dobro. Dobro, u redu. Čekajte, molim vas, Đuro. Molim. Što ste vi ucaklili tim očima? Što ćutite? Ja? Jeste tužni možda? Šta vam Ja je? jesam. Što? Profesor, nemojte me danas pitati ništa ako možeš jutra. Zašto? Ne može sutra! Ne može sutra, danas je ispit. Ja sam profesorice nervno rastrojen na nervenoj bazi. Tužan je. Zašto ste dnevno rastrojeni, Sad sam molim? se sjetio neke stvari. Koje stvari? Kad sam bio mlađi profesorice, Dobro. kad me žena pomiluje po kosi, Da? diže mi se dolje. A sad kad sam stariji, kad me dolje pomiluje, diže mi se kosa na glavu. Nije. Jedna mi dolazi meni, ja kad sam leteo s avion, i mi kaže, ajde mi, hoćete li čaj ili kafu? A ja kažem, a u koji je čaj? Molim vas, šta da radim? Da ga izbacim sa... Ne, bit će on kažnjen adekvatno za svoje... Salveta, idemo dalje, molim vas. Ja imam sportsko pitanje. Sportsko pitanje? Kakvo sportsko pitanje? Vi pratite sport? Volite? Ja, znate, o sportu znam sve. Sve? Jeste, ja sam u predsjedništvu od Crvene zvezde. I kakvi su odnosi u Crvenoj zvezdi? Odnosi ko šta stigne. Hrvoje, ja imam jedno pitanje za vas spremljeno ovde. Kakvo? Recite mi, koliko je Neptun udaljen od Sunca? Neptun je udaljen od Sunca isto koliko je Crvena zvijezda od Lige šampiona. Dobro, molim vas sad, ajde. Pa je to malo ili... Đuro, vi? Molim. Da čujem, Evo, ajde. izvukao sam ja kviticu. Šta piše tu? Piše mi zimski raspust. Kako sam Zimski proveo raspust. Isto vezano za sport, profesorice. Ajde lepo, ajde vi nama ovdje da kažete kako vi provodite zimski raspust. Evo ovako, profesorice. Prvu nedjelju zimskog raspusta sam proveo na Žabljak. A drugu nedjelju zimskog raspusta u gips. Đuro. Šta ću kukavac bak suzu? Ajde mi, izvucite. Mi piše ovdje zoologija, ne razumem šta je to. Ako možda mi Zoologija, to je nauka o životinjama. Tačno, jeste. I sad vi meni kažete šta radimo sa životinjama. Evo, na primjer, sa psom. Sa džukelu. Dobro, sa džukelom, ajde. Sa džukelu uzmemo, mazimo, pazimo, šetamo da piški, da kaki. Kupamo po potrebi i češljamo. Dobro, bravo. To smemo da radimo. Dobro, bravo, ali nešto ste zaboravili, najglavnije. Šta? Da ne smemo nikada ljubiti psa. Učiteljice, tačno ste u pravu. Nikad džukelu čovjek ne sme da se ljubi. Moja tetka pred 2 nedelje je poljubila jednu džukelu, crko posle 2 dana od njega. Salveta. Jeste? Ajde da čujem, vi imate ribolov ako... Jeste, imam jedno ribolovačko pitanje. Dobro, i recite mi kako se ribe love? Riba se lovi sa štap. Dobro, ali na štap se stavi nešto, udica, je li tako? Pa crv, je li tako? Pa se na udicu stavi jabuka. To. Ubavka, izvucite još jedno pitanje, da. Možete sesti na svoje mjesto i polako se pripremite za odgovore. Sa nama je i Janez. Molim da uđe i Ludi Milojko.
ruci. 2, 3. Ne, uzmi tu, molim te. Neću, ova mi je baš suzna ispala. Dobro, ajde. Hvala. I sa nama je i Fikret Karakutović. Uzmi. Ajde. Još jednu. Još jednu? Da. Pa šta ću dva, profesorice? Polako, samo sedi. I onako niš ne zna. Dragi đaci, ja kao vaš razredni starešina, naravno, verujem u vas, verujem u vaše znanje i verujem da ćete postati dobri i korisni ljudi. Koleginice će ispitivati, a ja ću uživati u vašem znanju. Koleginice... I, dragi prijatelji, još ovo da znate da je ovo prva grupa koju će ispitivati profesorka Maca, a ja ću sljedeću grupu malo kasnije. Dobro, za ocenjivanje, naravno, zaduženi smo svo troje. Ja bih da vam poželim sreću. Nadam se da ste dobro pročitali svoje pitanja. Nadam se da ćete odgovoriti pametno. Jel da? I da ćete svojom srećom u izvlačenju ovih pitanja osvojiti dobre ocene i preći u novi razred ili spasti godinu. Joj, ne želim. Ili pasti. Ovako, molim vas, možemo da krenemo, profesore? Izvolite. Da li ima neki dobrovoljac? Evo Geđa. Geđa? Jeste, pa Ajmo, Miloško. treba prvo Srbi idu. Dobro, pa polako, ne žurimo. Evo. Vidite kako to je? Pa da. Dobro. Idemo, ajte, uzmite... Zbem te gluvu, boj. Papit. Biće ovdje Niki Šiljav, Zigi. Koliko sam dobio, profesorice? Dobio si 2. Dvojku, super. Jedan iz biologije i jedan iz matematike. To se ja javim. A ja sam se javio. Molim vas, sedite i čutite. Vi sedite, vidim da imate tremu, jel? Da. Pa kak nema tremu, tresi se ko jebena zečica, vidi kako. Dobro, vama ne smeta, jel, da Ubavka odgovara sedeći, okej? Molim vas. Ali ke se izboram ja sa tremava, profesorke, da. Ajde. Eve mi padnala dečja umetnost. Bravo, odlično, da čujemo pitanje. I ja da vas pitam, da li znate kako se zove kad Branko Kockica legne? Kako? Lego kockica. Bravo. Geđo, Molim, izvolite. kafu i kiselu. Izvolite pitanje. Imam 2. Koje je sljedeće? Koje hoćete, možete? Politika je jedno i drugo, tako da... Opet politika. Jeste, šteta što se ne bavim politikom. Ide ovako, prvo pitanje... Mislim da si nešto tu... Ajde, dobro, ajde. Nisam Mora ništa da tu, bude... tamo. Jel spoljna ili unutrašnja? Pa čujte, kod njega se to ne zna nikad, nema. A sve vam je to politika. Ajde, dobro, da čujem. Ide ovako. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soros fondacije? Zanimljivo. Šta? Mogu da se podsjetim samo. Kako da se podsjetiš? Ne može da se podsjetiš. Šta kaže? Ispit, bre. Ajde, skoncentriši se. Evo ovako, mogu da ponovim još jednom. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soros fondacije? Nemoj da Soros. Imali ste i pod pitanje, uz to pitanje. Jest. Kaže ovako, dragi Geđo, kako počinje... Da ja sebi tepam, znate.
Imam tremu, ali se ne tresem ko zečica. Dobro, čuti Nego ko više. zeka, ono. Ima li tu pitanja? Kako počinje Tadićev testament? Aha. Počinje ovako. Kako? Ako ikada budem umro... Janez, koju? Kako se zovu dečji zubi? Ja? Da. Okle, ja sam nemam pojma, profesor. Kako nemate pojma? Ja sam rođen bez zuba. Mlečni zubi. Mlečni zub. A mliječni zub? Mlečni zubi. To se tako zove? To se tako zove, Bogo mi, onda bi se ovi moji zvali pivski zubi. Čuje. Đuro, Molim. ajde još jedno pitanje. Odlično, sve znam. Ja sam Ime genij. ptice koja više ne postoji. Ime ptice koja više postoji. To je kanarinac, profesorice. Niđe ga nema. Kako kanarinac, molim? Juče ga je jelo komšinsko pašče. Ja vidio sa svojim očima, brate. Ni peruška ostala nije. Ajde mi. Nabrojite mi 5 stvari koje sadrže mleko. Sir, Dobro, kajmak dobro. i 3 krave. Bravo. Idemo dalje sa propitivanjem da čujemo, Hrvoje, vaše pitanje. Tko je numizmatičar? Da čujemo. Pa to je čovjek koji skuplja novčiće. A, tačno, bravo, odlično, jeste. Kod nas se taj što sakuplja novčići zove prosjek. Dobro. Dobro. A ide mi. Šta je mačka za kraj, da nam kažem? Mačka, šta je mačka? Da. Mačka to je jedna životinja. Da. Dobro. Mačka koja ima brkove, Jeste. ima uši i nosi jaja. Čekajte, molim vas, pa kako mačka može da nosi jaja? A učitelji, izvinite, pobrkao sam sa konja. Jeste. Dobro, Đuro, vi ste do sada pali na svakom ispitu, je li Sve tako? sam zna zaludu, profesor. A mrze me profesori, ba. Pa čekajte, jeste znali sva pitanja? Sva pitanja sam zna. Pa kako ste onda pali? Ali nije sam znao odgovore, profesorice. Šta ću? Dobro. Ja uopšte nemam ocenu za vaša znanja, razumete? Ja nemam ocenu. Dobro, polako, dogovorit ćemo se za ocene. Nego ja sam vas, gospodine Popuši, htjela da pitam nešto, nezavisno od ovog ocenjivanja i to. Ne, nego mi je jako zanimljivo, znate, vi šiptari, jel? Jeste, Ste jako dobri sa tim poslastičarnicama, sa sladoled. Super. Sladoled. Dajte, možete da mi otkrijete recept kako to Recept? pravi. Da. Kako žiptari prave sladoled? To, da mi kažete, Evo. a što vi to? Da. Imam potpitanje. Potpitanje? Aha. Potpitanje? Ali za vas, ne za mene. Aha. Da. Evo ovako. Ja vas pitam. Možete i vi da učestvujete. Muž ga ima, žena ga prima, a pop ga ne koristi. Slušaj ti, Ružiću, prestani da budeš vulgaran. Ne, nisi vulgaran. I nemoj da budeš bezobrazan. Jednostavno je, nisam. Ne, nemojte molim vas da pomislim svašta o vama. Idemo iz početka. Muž ga ima. Ima. Žena ga prima. A pop ga ne koristi. Šta je to? Evo još jedno. Pa ne mora Govori šta je brže. Muž ga ima, žena ga prima, pop ga ne koristi. Prezime! Bravo, Gede. Sedi. Moj da sam te više čula, jel ti jasno? A vi mislili? Jeste, ja mislila. I ja sam isto, ali tako je odgovor. Ajmo dalje, Karakućević. Dajte mu kece, profesorci. Sad ja opet. Da čujemo sada pitanje, pročitajte. Šta je to brzina svjetlosti? Šta je brzina svjetlosti? Brzina svjetlosti, to je kad penzioner ugleda slobodno mjesto u autobusu.
Sad idu. Karakurtović. Molim vas. Karakurtoviću. Molim vas, radi ovih ljudi, svih ovdje i svih ovih što nas posmatraju, ima li nešto, čoveče, da ti znaš? Pa sve znam, profesorice. Ajde da čujem, Evo. evo, kažite šta god, samo da znate. Evo, znate li kakva je razlika između mobilnog i hemeroida, recimo? Kakva? Hemeroida, bona. Da, dobro je. Pa bosanski, nemoj me prevoditi, brat. Da čujemo kakva je razlika, ajde. Mobilni ima svaki šupak, a hemeroide samo poneki. Bravo. Bravo. Ubavka, ajmo vi. Ovako, ja imam šta je to faktor, a šta uticaj. Lepo. Da, lepo. Ajde, smislite I odgovor. ja ću to ovako slikovito da vam odgovorim. Da dočaram. Kad sin liči na oca, to je genetski faktor. Bravo. Da. A kad sin liči na komšiju, to je uticaj sredine.